Izgledam užasno s licem i u bubulicama. I kako da ih se rešim? O ne. O, čekajte, imam ideju. Treba mi saksija sa zemljom. Niko neće biti protiv ako bacim to, jeli? A umjesto cveća ću stvoriti aloju. O, tvoj cvet izgleda tako loše. Treba ga zaliti vodom. Gotovo. Hvala, Lilian. Odseći ću pač aloje. Iscedit ću sav sok. Pogledajte, unutra se krije jako korisna tečna za lice. Treba je samo naneti na lice na nekoliko minuta, a zatim skinuti. Eto, sad mi je lice tako lepo. Judy, rešila si se bubulica, svaka čast. Tvoja koža sija? Da, koža mi je tako mekana cool. Hoću i ja tako. Sad je mored, sklonite se. Moje lice izgleda tako umorno. Moram više spavati. Gde je maska? Evo je. Dakle, iscedit ću na ruku. O ne, maska je nestala. Kako dobre. O ne. Jenny, smiri se, sve u redu. Ohladi se. Daj da ti pomognem. Mogu naneti masku tebi na lice? To nije teško. Eto. Ups, malo sam preterala. Izvini. Hvala, Vivian. Sad mi je svo lice u maski. Izvini. Daj da razmažem masku po tvom licu. Tako će biti bolje. O, Janice, hajde brže da skinemo tu masku. Jedva čekam da vidim rezultat. Wow, moje lice je tako lepo. Koža je postala mnogo bolja. Cool. Janice, Lilian, odlazite, sad je mored. Čekajte, šta? Imam puno crnih tačka na licu. Ne mogu čak ni da ih iscedim. To nije u redu. O, koristit ću specijalnu četku za duboko čišćenje lica. I koristit ću još moć vetra za još efikasnije čišćenje. Wow! Sada izgledam mnogo bolje. Cool! Ali naočare mi kvare izgled. A bez njih je sve mutno. O, šta da radim? Neću moći da hodam bez naočara, a ništa ne vidim. Vivian, pomoći ću ti. Napravit ću ti specijalna sočiva za oči s kojim ćeš sve vidjeti. Tako je? O, zaista vidim sve. Hvala puno, Lilian. Drago mi da ti pomognem. A sad je moj red. Odlazi. Odlično. Moja koža izgleda tako dobro. Perem je čistom vodom. A sa zubima imam problem. Žuti su. To nije u redu. Znam kako popraviti to. Opraću ih vodom. Tako je. Ako pojačam pritisak vode, sva prljavština će otići. Ovo zaista radi. Super, sad imam lep osmeh. Devojke, tako smo lepe. Šta nas čeka dalje? A sad se moram našminkati. Da vidimo šta ima tu. O, to je moja kutija. U njoj je lep smaragd. Odlično. Moram ga razbiti. Uradit ću to uz pomoć palice. Da. A sada udaram. Jaku. Judy, šta se desilo? Sve u redu. Lilian, dodaj malo vode. Tako je, hvala. A sad ću staviti to na lice. Nešto čudno. O, tačno. Došla mi ideja. Janice, dodaj malo vatre. Sad je ispalo ono što mi treba. Lepe zelene šljokice. Naneću ih na kapke. Super! Hvala na pomoći, devojke. A sad mi treba još lepa frizura. Pozvaću moć prirode svojim divnim glasom. Wow, izgledam prelepo. Super, sad ja. Počet ću od moje kutije. Otvaram. Unutra je crvena narukvica. Ne, uopšte mi ne odgovara. Treba nešto napraviti od nje. Tačno, istopit ću je. Gledajte, ispale su lepe minđuše. O, Janice, kako lepo. Odlična ideja. O, ne znam. Imaš lepu ogrlicu. Daj da ti pomognem da je staviš. Jao, Vivian, pusti malo, ne mogu da dišem. To nije obična ogrlica. Sad imam lepu frizuru i make-up. Super! A
sad je moret? Šta da smislim? Tačno! Oblake, pomozite mi! Nacrtale su mi na licu lepu zore. O, da, baš mi se sviđa. Ali nešto nedostaje. O, Judy, mogu li da uzmem tvoje perje? Čekaj, a šta ćeš ti meni? Neću ti ih dati samo onako. Onda ću sama uzeti. Tačnije, to ću raditi vetar umjesto mene. Ha, uspela. A to će mi trebati za ukras. O, da, magija vetra je odlučila da mi pomogne. Šta će biti? Wow, kako lepo. Hvala, hvala. Odlazi. Ćao. Ostala sam samo ja. A šta da uradim? Tačno. A voda će mi nacrtati odličan make-up. O, gledajte. Izgledam divno. A šta je sa kosom? O, kapljice. Napravi mi lepu frizuru. O, da, ja izgledam tako slatko. Šta da obučem? Nemam pojma. O, kako vam se sviđava majice? Je li dobra? Užasne. A šta će biti kod mene? O, magija vatre će mi pomoći. O, kako lepo. Vatreno odelo. Izgledam odlično. Idemo dalje. O, moram presvući pidžamu. Magija vode, pomozi mi. Wow, kako slatko. Sviđa mi se. Treba mi pomoć sa odelom. Magija zemlje, pomozi mi. Wow, oduševljena sam. Tako mi dobro stoji. Hvala na pomoći. Mua. I ostala sam samo ja. A želim lepu haljinu. Magija vazduha. Wow, to je baš ono što sam htjela. O, kako lepo. Devojke, vaša odela su ekstra. Svaka izgleda prelepo i jedinstveno. Svaka vam čast. A šta vi mislite? Kako vam se sviđa njihovo odelo? Napišite svoje mišljenje u komentarima. O, da, ja sam oduševljena. Hajde da vidimo šta će biti dalje. O, devojke, tako lepe ste došli u školu. Svi će biti oduševljeni kad vas vide. Opa, a ovo su glavni lepotani škole, David i Zak. O, kakve lepotice! Neverovatno izgledate mnogo dobro. Zaljubio sam se. A ja sam vam odmah rekla da će izgubiti glavu od vaše lepote. Devojke, zaljubili ste ih u sebe. Sad će svaki šmeker biti vaš. A vaša lepota je odradila kako treba. Gledajte njihovu reakciju, to je jako smešno. Ovo, kako velika kula od Coca-Cole. Melissa, ne mogu da zamislim kako ćeš popiti sve to. A šta je kod Judy? O, samo nekoliko limenka različite kole. Ali, nije ni to loše. Da, to izgleda baš moćno. A ja imam staru čašu kole. O, pa šta da se radi? Melissa je super bogata, a Judy je samo bogata, a Vivienne je siromašna. Navikla na takvu hranu. Hitno mi je potrebna lepljiva traka. Sad ću zalepiti dno čaše. O ne! Nova rupa. Kakav užas. To izgleda čak i zabavno. Vivienne, šta si smislila? Zalepit ću svu čašu trakom. Tako se sigurno ništa neće prosuti. Odlična ideja. Što? Ne, sva kola se prosula. Pa onda je sad Judy na redu. Vrlo rado. Sad ću probati Skittles kolu. O da, kako ukusno. Wow. Pogledajte me. To izgleda baš moćno. Sada mogu beskrajno jesti Skittles. O, hoću i ja. A Judy, hoćeš mi dati malo? Ne. A sada kola. Ova flaša izgleda drsko. Pitam se kakav je ukus. O, to je baš ukusno. Postala sam bajkjaša. Ha, cool. Ej, draga. Jo, nemoj me čak ni gledati. Okej, probat ću sljedeću kolu. Baš je ukusna. I ja sam se pretvorila u Drakulu. Ha. Hej, Vivienne, ne boj se me. Melissa, šta si smislila? Ma, neću da pijem vašu krv. Treba mi druga kola. O, da.
Osjećam se bestežinsko. To je tako čudno. O, Dobro, znači sad sam ja, a Butleru uzmi njenu posljednju kolu i promučkaj je. Našao sam šarenu kolu. Treba je promučkati. Urađeno. A sada odlazim. imam i još jednu kolu. Probat ću ja. Sve se prosulo na mene. Sad sam sva šarena. Kako da sklonim to? Nikako, Judy, smiješna si. Probat ću moju kolu. O, ne, nisam trebala da radim to. Ja, devojke, sve vam je u koli. Melisa, ti si kriva za to. Pa šta? Probat ću barem nešto. O, kako lepu i skupu picu ima Vivian. Cool. A šta je kod ostalih? Judy ima odvratnu i jeftinu picu. Gadne. A šta je dobila Melisa? O, ona je dobila skupu picu. Zadovoljna je. Dakle, Vivian počinje. Otvare kutiju. Hajde. Baš nas zanima kako izgleda super skupa pizza. O, Vivian je baš srećna. Da, pizza je ekstra. Kutija sija iznutra. I pizza izgleda baš neobično. Sad ću je probati. A, šta je to? Ne mogu da zagrizem. O, izgleda da je super skupa pizza, plastična. Šta, Vivian? Zar ćeš je samo baciti? Ne, pizza! Ne smeš je baciti. Uhvatit ću. Spasila sam je. Sa njom je sve u redu. Ok, pošto ti nećeš, ja ću sačuvati sebi ovu picu. Da, stavit ću je ovdje. Gotovo. A sad je vreme da probam svoju jeftinu picu. Nadam se da se neću otrovati. Probat ću. Kako je stara i suva. Fuj, neću da je jedem. Onda mogu ja? Ne, nemoj. Judy, jedi ti. Hajde. O, Judy je došla ideja. Odlučila je da učini staru picu lepšom. Uzela je peglu za kosu i šljakice. Hajde da vidimo šta će ispasti. Da, tako je. A sad ću dodati malo šljakica. Sada mogu probati to. Odvratno. Jako ukusno. Da, poješću sve do kraja. Odvratno. O, kako ukusno. To je bilo super. Da, Melisa, sad ti, hajde. Nemam komentar. Judy, čudna si. Sad ja. Da vidimo. Wow, pa to nije pizza, već slatki oblak. O, tako je vruće. Butleru, treba mi tvoja pomoć. Ćao, moja pizza je previše vruća. Ohladi je, a zatim nahrani me. Butler Melisa je spreman da ispuni svaku njenu želju. Čak i da je hrani pizzom. Jao, čekajte, ali vi niste smeli da jedete? Nije bio takav zadatak. Melisa je besna. Kako si smeo da probaš moju pizzu? Daj mi je, odmah. Oho, počinje surova borba za pače pice. Melisa je pala. Jesi li dobro? Butleru, bolje da bežiš, tako je. A devojke će pojesti Melisinu picu. Naravno, mi smo drugarice. Uvek pomažemo. To je baš ukusno. Oho, Judy, kako veliki oreo kolač. Nikad nisam vidjela tako mnogo punjenja. Vivian, a šta je kod tebe? Kako super! To je ceo desert od Oreo. Izgleda jako dobro. Čekajte, onda Melisa mora imati jeftinu hranu. O ne, to je samo kolač bez punjenja. Nadam se da je to šala. Znam, treba mi šefova pomoć. Hej, dođite. Jel vidite ovaj oreo? Ne da stavimo fila, napravite ga. Naravno, gospođice Melisa. Spremit ću najlepši fil. Pošto je Melisa zauzeta, mogu probati svoj desert. Počet ću od marshmallowa. Da, koristit ću kašiku. O, baš ukusno. Hoću još.
Sviđa mi se, ne mogu da se zaustavim. O, jako ukusno. Poješću sve do kraja. O, da. Blago meni. To je najlepše što sam ikad jela. A šta? Zar sam sve pojela? Nema veze. Imam ideju. Da, sad ću uzeti sve što je ostalo hlebom. O, super. Sad sam pojela stvarno sve. Ko je sljedeći? Pa ko tako radi? Samo siromašni? Šefe, gde je moj film? O, to je baš lepo. Hoću što pre da probam. Ali kako bolje pojesti to? Ovako? Ne, možda ovako? Ne sumnjamo da je to mnogo ukusno. Melissa, pretvorila si svoj jeftini Oreo u skup. Samo si ti mogla da uradiš to. Pošto je Melissa sve pojela, red je na Judy. Hajde, probaj svoju Oreo tortu. Samo pogledajte kako dobro izgleda. Da, jedva čekam da probam. To je još bolje nego što sam mislila. Blago meni. Oho, devojke ti zavide. Ali vidim da ne želiš da deliš tortu. Jao, Judy, šta je s tobom? Sva si prljava. Moja haljina sve lepljiva. Kako odvratno. Odlazim. U stvari, čekajte. Tortu ću uzeti.